ajde, ako bismo govorili, ako bismo počeli da pričamo o hororu kao žanru, i važno mi je da počnemo odavde, zato što mi se čini da će to biti dosta relevantno za razumevanje savremenog horora danas i njegovog mesta, jel te, u umetnosti i u društvu kao fenomena. Ajde počnemo, dakle, sa tom istorijom horora. Dakle, šta bi ti nazvao nekom pred istorijom u tom pogledu ako bi, recimo, sa gotskim romanom bio negde početak? Dakle, ima onaj, kako se zove, zamak, kao neki, otranski zamak. Otranski zamak se vodi kao neki prvi. Jeste. Nisam ga čitao, znaš. Ali... Pa to je za čitanje više za proučavaoce. Nije to sad baš neki roman da je... Koji bi mogao da se čita. Nije to najbolje ostarelo istorijski, apsolutno nezobilazan. Da, ali na kraju tog niza bi recimo negde bio Frankenstein, da kažemo, kao... Na kraju niza gotike u tom... U razvojnom putu. Klasičnom da. Smislu. Pa imaš onda neogotiku viktorijansku pod kraj 19. veka, da. Pa imaš i danas ove sad gotičare 20. i 21. veka. To, ali kao Mary Shelley sam čitao, odnosno Frankensteina sam čitao, ali ovaj nisam čitao. Mm. Ali hajde da počnemo sa pričom, dakle, kako bi ti definisao evoluciju razvoja, dakle, horora od tog tih prapočetaka pa do tih prvih gotskih romana i to do gotskog. By the way, samo da pomenem ljudima prema što počneš, ukoliko vas zanima da saznate više, ima knjiga koja se zove Poetika horora. Ili ima ovo online da se kupi sve ovo? Da, na sajtu Orfelina. Orfelin, ok, stavit ću upinovan komentar link pa možete kupiti koga zanima. Poetika, da, to je drugo izdanje. Dakle, i zaista je kvalitetno izdanje, jedna stvar koju retko kažem i mogu da pohvalim, apsolutno jeste. Tako da ukoliko zanima opsežna istorija i poetika horora... Da, to je zapravo moj doktorat. Ja sam doktorirao na poetici horora u angloameričkoj književnosti i to bi možda trebalo naglasiti pošto si pričao o elementima. Dakle, ti elementi horora postoje u francuskoj, i u srpskoj, i u ruskoj književnosti i svuda, ali ono je u kontekstu angloameričke književnosti, dakle, ta emocija straha i ti neki motivi sa poreklom u bajkama i tako tim nekim pričama o nadprirodnom u folkloru, ona je žanrifikovana u kontekstu angloameričke književnosti. Šta to znači? To znači da je stvorena tradicija koja je prepoznatljiva, koja je bogata, koja je autoreferencijalna, dakle, u okviru koje se stvara taj horizont očekivanja koji je bitan za žanr. Mm-hmm. Jer, znači, znaš možda Gogoljev vi ili tako te da, neki. Znači, imaš ti primjera svuda. Imamo i mi tog Glišića posle 90 godina i još par drugih priča. Ali kontekst toga je drugačiji. Mm-hmm. Ne znam, Hoffman u Nemačkoj. Sve su to... Da. Znaš, ima tu elemenata, ima tu uticaja, ali samo su ovi imali tu količinu i kvalitet. Mm. I onda ti imaš prepoznatljivost. Tako da ti imaš brand. Žanr u suštini podrazumeva neku vrstu brendiranja. Dakle, kao što rekao, horizont očekivanja. Kad ti kažeš horor, ti očekuješ nešto jezovito, strašno, šokantno, uznemirujuće. Ako to ne dobiješ ili ako dobiješ samo na kašičicu, ti kažeš, e, pa nisam dobio to što sam očekivao, ovo je, ne znam, dosadno, predugo, nije mi strašno i tako dalje. Dakle, oni su to začeli intenzivno i, kako da kažem, promišljeno bavljenje tom nadprirodnom, fantastičnom tematikom. I ono što je zanimljivo, to je zapravo jedna vrsta na pozadini racionalizma. Dakle, govorimo o drugoj polovini 18. veka. Dakle, ono, Aleksandar Pope i ne znam to sad, klasicizam, Grci, Rim i to, razum, sve objašnjava, nauka počinje da hvata zamah. I odjednom priče o, ne znam, vampirima, duhovima, nekim tu lebdećim, neuhvatljivim stvarima i racionalnim. Prosto je, jedno tumačenje je zašto je to baš tada i baš u Engleskoj, upravo kao jedna vrsta odgovora, znači kad ti previše gaziš tu priču, a nauka, razum, sve ćemo objasniti, sve ćemo definisati, sve je jasno, bla, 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 onda ipak... Celina ljudskog bića, ljudskog iskustva je takva da negde svesno ili nesvesno, čekaj, mislim, u redu, ali ono, kad se ono, u dubini noći nađem, ono, ne šetam, kao prolazim kraj groblja i kraj neke jezive kuće, onda sve ono što ja znam o razumu i o nauci koja je rekla, ne, nema ništa, ali
nešto tebi srce lupa drugačije i ti kao ubrzaš korak i nije ti sve jedno. Ali tu ima takođe, to su bili sastojci za rođenje romantizma isto tako i postoji duboko utemeljenje da. Romantičarskog duha. Da, ima ogromnog preklapanja. Ogrom preklapanja sa hororom. Percy B. Shelley je bio ljubavnik pa muž Mary Shelley, on je zapravo i svoj pečat, mislim on je i redigovao i nešto je tu sugerisao. On je, možda je prejaka reč reći ko autor, ali intenzivan kreativni input i uopšte te romantičarske ideje i taj ateizam i tako dalje. Znači, to kao ta prometejska priča, Faust. Da, to su, naročito u Engleskoj, kažem, to je neko tlo iz koga su se oni napajali i koji je dao, nakon tih inicijalnih senzacionalističkih u suštini književno, ne baš bog zna kako vrednih romana, ali Frankenstein je savršen primer nečega što... Frankenstein je roman ideja, da. U najboljem smislu reči. A što je zabavno, odnosno osmislila ga je 18-godišnja devojka. Da, e, znači, to je... Znači, on je izašao par godina kasnije, ali znači, ono, zamisli sad, neka devojčica, ono, umesto da ide u neki clubbing ili nemam pojma gde da piše domać, ono, kao Štreber, ona, jebote, napiše roman koji, o kome se 200 godina kasnije priča, studije, koji se reimaginira. Evo, ne znam da li si pogledao na festival autorskog filma Poor Things. Mm-hmm. On je zapravo, mislim, sada u bioskopima ili je bio do nisam preneki gledao, dan. Nisam gledao. To ti je jedna vrsta reimaginacije, Frankenstein. Ne znamo, recimo, o filmu. Yorgos Lanthimos. Mm-hmm. Okay. A, to si ti gledao sada pre neki dan, je li, Mare? Da. To je ovaj što je radio Lobstera jest. I gomil, nisam, da. A je, čuo sam zapravo, sad kad si rekao ime reditelja, čuo sam, ali nisam gledao film. Nisam gledao film. Ne znam ni koja je premisa, reci mi, uopšte nisam... Pa premisa je, malo je komplikovana, znači sad dete, mozak deteta, trudnice se u lobanju majke, žene ugradi i sad ti imaš telo odrasle žene koje sad sa, kao neko dete praktično iz početka se suočava sa tom nekom nalik viktorijanskoj kulturi, ali zapravo je to kao neki steampunk nešto, nije to istorijski ono, viktorijanski doba, ali u smislu načela i vrednosti je kao zasnovano na tome i sad kao s jedne strane stege, pravila, to kao razum, sve, a ono onako nevina, nedužna, kao i Frankensteinovo stvorenje koje se suočava sa svetom koji ne razume, koji je bačeno i tako nezgrapno, neusklađeno se sad odnosi prema tome i tako, mislim. Da. Znači, naveo sam to kao, eto, jedan od uspelih i najsvežih primera toga, znači 200 godina kasnije i dalje se ti motivi, te vrlo eksplicitni prenose, prerađuju, reimaginiraju i tako.